Kanal Eksplozija vam prikazuje. Ana uradila još jednu estetsku korekciju grudi, uvećala ih. Bivša zadrugarka Ana Korać odlučila se na još jednu estetsku korekciju grudi koju je obavila pre 2 dana. Naime, Koraćeva je uvek otvoreno pričala o svim zahvatima koje je radila na sebi, a čak je postala i zaštitno lice jedne klinike u Turskoj. Ova atraktivna zadrugarka odlučila se za potpuno novu metodu i oblik grudi. Da, istina je, odradila sam zahvat, promenila sam oblik grudi, bit će bujnije, izjavila je Ana. Jao, užas, mnogo me boli, ali sam zadovoljna, jedva čekam da vidim kako će sve izgledati, dodala je Koraćeva. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.